pustio je Zadrugu kao sedmoplasirani, jel tako? O, koliko? Osmoplasirani. A dobro, meni sedmo srećem broj, pa kao ajde, da, sedmo. Osmoplasirani. To je super za učešće, sad ali on očekivao više. Mislim da je svakako on dobio najveću nagradu, to je ono pismo koje je dobio i vidit ćemo šta sad Janjuš kaže. Mislim da je treba apsolutno da bude ponosan na svoje ovogodišnje učešće u Zadruzi. Ako ni zbog čeg drugog, onda barem što je ostao do kraja, je li tako? Ove, šta kažeš, je pa to da, Janjuša? Pa da, je ostao do kraja, ja čestitam. Tako je, posebno sa njegovim temperamentom. Mislim da se dešavalo, nećemo se osvrtati na prethodne godine, neću to da radim i u... Evo, meni su rekli Janjuš je duhovit, recimo, danas baš. Jeste. Jeste, ali to je neverovatno. To je jedan od retkih ljudi koji može kada se povede neka tema u Zadruzi. Evo, recite. I on samo čuš njega koji kaže, o Bože mili. I to je to. To je dovoljno da svi padu. Ja sam ubeđena da bi Janjuš bio fantastičan stand-up komičar. Pa kad bi se potrudio, da. Možda ti izrežiraš neku predstavu da Janjuš glumi. Ajde, da. Pa dobro, on je spontan. On ako reši, on može za stand-up komediju sam da se malo pripremi i da... Da. Ali dobro, treba uvek imati tim, ne možeš. Jeste, apsolutno. Stand-up komičar baš traži interakciju. Sledeći presek u pola dva, Ivan izvoli! Dobro nam došao, stigao nam je Janjuš, visokoplasirani učesnik Zadruge, osmo mesto. Janjuše, svaka čast da ti čestitam. Kako si, Janjuše? Odlično, odlično, malo razočarano. Šteta što nisam popio sam i napušio sve, majke mi, ali ovako sam trijezan i neću dirati nikoga. Radujem se susretu ljudima koji me vole i moje porodici, moje ćerci. A što se tiče gledalaca, za koga su ostavili, ako uđem ikada opet u reality, trebalo bi da... Neću da lajem, toliko od mene. Janjuše, reci mi, ko je ostao na Rajskom ostrvu, a da smatraš da je trebao da izađe pre toga? Pre tebe? Pa što se mene tiče, ima ih šest. X6. Da, ima ih šest što se mene tiče lično, ali tako gledaoci nas odlučuju, tako gledaoci odlučuju, svaka im čast. Janjuše, ko je ta jedna osoba koja je zaslužila da ostane, pošto si rekao šesta, trenutno je u kući sedmoro za drugara? Pa, reći ću Ivan Marinković. Znači, pozivaš svoje glasače da glasaju za Ivana? Naravno, pozivam za Ivana, zato što mislim da je bio sasvim korektan i više nego korektan ove sezone. Ispoštovao je ono što je rekao da će da ispoštuje, pogotovo svoj susret sa sinom, što je nešto najljepše na svijetu što može da se desi. Ostalo je sve nebitno. Tuče, svađe i te ljubavi nema, nego već nema, ne može da se meri sa onim što on ima i što je na kraju krajeva ostvario. Da, Janjuše, osma pozicija je vrlo visok plasman, iako možda si trenutno razočaran, ali to je ozbiljan rezultat, s obzirom da si u nekom momentu ranije bio osoba koja je dosta i osuđivana, tako da mislim da trebaš da budeš ponosan. Jeste, Ivan, ja sam ponosan na samog sebe, jer jednostavno nisam bio ni u kakvim odnosima, bio sam sam svoj, ljudi vole odnose, pa kakvi god da su izgleda, ja sam bio sam od svoj i ponosim se sa sobom što nisam razočarao moju ćerku i njenu mamu. Apsolutno se slažem i Janjuše, mogu da, eto, i subjektivno da kažem da smatram da je ovo tvoja najbolja sezona, što misle i mnogi gledalci. Ja bih volila da sada potpišeš, što ti nije strano, vi košarkaši ste se potpisivali na lopte, ali sada ćeš na kameri da se potpišeš. Samo da se potpiše pa će vas pogledati. E, lepo. Kruno, volim te. Prelepa i poruka za sam kraj. Janjuše, još jednom ti čestitam i spoziraj kolegama i možeš da se pridružiš Dušici. Ajde, imamo pogled. Slobodno mogu da kažem da je Janjuš jedna od većih zvezda Zadruge. Ikada osporavali ga ili ne osporavali ga, definitivno neko čim forama smo se smejali rado, koga smo volili da vidimo u šaljivim izdanjima, ali takođe je pokazao da ima stav i da se drži jednog stava i da i tekako ima jak karakter ukoliko tako odluči i ukoliko smatra da treba da ispoštuje sebi bližne ljude. Smatram da je on oduševio veliki deo publike i zato je visoko plasirano osmo mesto, iako je on trenutno razočaran. Izvoli, Janjuše, prepuštam te Dušici i želim da ti poželim sreću. I evo, Marko Janjušević, Janjuš, upravo